Evo nas. To je to, super. Odlično. Čujem, odlično. Super, samo da ja prebacim ovaj link na mreže da bi ljudi došli malo više u većem broju, samo trenutak. Trenutak da ga nađem. To je to. Ništa, evo nastavljamo sa pričom o evropskom prvenstvu. Naš gost, trener Celja Pivovarna Laško, slovenački šampiona, nekadašnji srpski reprezentativac, osvajač srebrne medalje na evropskom prvenstvu u Beogradu, Alem Toskić. Toska, šta ima novo? Pretpostavljam imaš malo, pričao sam sa Mošom juče i kaže nemam nikog u klubu. Ti imaš, pretpostavljam, nije baš takva situacija, mora se trenirati. Pa je, najprije dobroveče tebi, dobroveče svima koji su zajedno sa nama večeras. Ono što je Momi rekao, njemu hvali zaista dosta igrača u ovom periodu, ali ja imam i sreća i nesreća, za mene više sreća da je veliki broj igrača tu i da možemo normalno da treniramo i da se spremamo za taj drugi deo prvenstva. Jer se trenizi prilagođavaju ovom kalendaru evropskog prvenstva, jer gledaju momci utakmice ili gledaju odloženo? Kako? Pa gledaju sigurno, ne mogu sigurno sve pratiti, ali ono što je najzanimljivije, uklapamo, planiramo treninge tako da mogu da prate evropsko prvenstvo. Mislim, mi smo već 4. januara smo počeli sa pripremama, morali smo ranije zato što imamo paklen taj februar mesec, od 3. februara do 8. marta imamo bukvalno 11 utakmica. To je 35 dana, 11 utakmica, to je paklen tempo, putovanja, Liga šampiona, zaista nenormalan kalendar, ali šta je tu je, moramo izdržati. Dobro, sad pretpostavljam fokus polako prelazi na domaću ligu i ostalo još malo Ligi šampiona, a sad borba za trofeje. Pa jeste, mi smo i na početku sezone rekli da učešće u Ligi šampiona nam donosi samo neko dodatno iskustvo što treba da nam dobro dođe za domaće prvenstvo. Cilj je domaće prvenstvo, državni prvaci, radimo na tome. Sve je isto u našim rukama, imamo jako dobre konkurente u ovom trenutku, Liga šampiona je 4 utakmice, to ćemo odraditi na neki najbolji mogući način i ostaje nam domaće prvenstvo da se borimo do samog kraja. Da. Dobro, rekao ti, ajde da se čujemo posle Švedska, Portugal, to je bio neki derbi dana, trebalo je s obzirom da ekipe koje se bore za polufinale, ali mislim jasno potpuna kontrola Švedske, dali su 40 na kraju, ja mislim, golova i ubedljivo pobedili Portugal koji je odigrao sve dobro, ali sa Švedskom i Danskom nije mogao. Kako si vidio uopšte taj meč i generalno te dve reprezentacije? Pa jeste, očekivano je, mislim, tu su Danska i Švedska u toj grupi, mislim, zasluženo idu u polufinale, to je sigurno.
danas ta neka velika razlika na strani Švedske možda i nije realnost, ono što smo gledali na terenu. Portugal igra jako, jako dobro evropsko prvenstvo, imali su taj peh da im se nekoliko igrača povrijedilo pre sami početak prvenstva, ali jako dobro igraju. Imaju jako mladu ekipu, reprezentacija koja će trajati dugi niz godina sigurno u budućnosti. Ti neki igrači koji im se vrate na sljedećem svjetskom prvenstvu, mislim da će igrati neku zapaženu ulogu. I Portugal se razvija se i na klubskom i na reprezentativnom nivou, tako da se možda od te reprezentacije na nekom narednom takmičenju možda mogu očekivati neki ozbiljniji rezultati. Švedska, sigurno pored Danske, najbolja reprezentacija u ovoj grupi, zaista igraju vrhunski rukomet, prost rukomet, imaju veliki fond igrača, tempo drže celu utakmicu i jednostavno reprezentacije koje nisu približno njihovog kvaliteta, taj tempo ne mogu pratiti i oni lome tamo od 40. do 60. minuta, dolazi do izražaja njihova moć. Da, Šveđani ustališe se u vrhu, pojaviše se pre par godina i nema, ne popuštaju na svakom prvenstvu. Ovaj prošle godine desilo im se kod kuće Ingo Otvicom, veše polom i prst, onako u završnici malo su se poremetili, ali turnira, ali svetska velesila, nema šta. Pa jest, imaju nevjerovatan sistem, sastavili su jako dobru reprezentaciju, svi igraju u vrhunskim klubovima i jednostavno Skandinavci imaju takvu moć da svako drugo prvenstvo se igra u Skandinaviji. Imaju veliku podršku njihovih navijača, što je normalno, i zasluženo su tu gdje jesu, ali mislim da nisu rekli posljednju, imaju velike šanse, po meni možda je jedan od glavnih kandidata za osvajanje u Europskom prvenstvu. Da, dobro, i brane titulu iz Budimpešte. Kad kažeš organizuje ovo sljedeće prvenstvo, finalni vikend u Herningu u Danskoj, pa ljudi, taj Herning, znači... Non stop, kad god gledam neko prvenstvo, ili je žensko, ili je muško, non stop Herning, na pamet znam onu dvoranu više. Ili je Göteborg, ili je Herning, ili je, nemam pojma, svako drugo prvenstvo Skandinavija. Mislim, oni ako ne dobiju prvenstvo, oni ga dobiju neke završnice, non stop igraju u Skandinaviji. Puste prvi deo da se odigra negdje da budu svi zadovoljni, onda prebace tu završnicu u Skandinaviju i posle normalno je. Imaju kvalitet, imaju domaćinstvo, imaju sve i to se samo vrti u krug. Jednom kad uđeš u taj krug više ne ispadaš. Da, prošle godine, mislim sljedeće godine svjetsko prvenstvo u Hrvatskoj do polufinala, jedna grupa, sve se igra, tri grada vrte, a posle sve ide gore. Sigurno, jer svi oni znaju, i Danska, i Švedska, i Norveška će se vratiti isto na te stare staze, svi će oni gurati kroz Hrvatsku, doći do tog četvrtfinala, polufinala i posle ono što je najpotrebnije, imaju završnicu kod kuće, jednostavno zaočekivati je. Da, opet, sigurno, dve reprezentacije imamo sigurno u polufinalu, vidjet ćemo šta će Norvežani uraditi i vidjet ćemo ko će se boriti za četvrtu poziciju. Da. Jasno, ko dan. Dobro, Norvežani, ajmo kad smo kod Norvežana, Norvežani slabiji nego nikako da se ustale u tom polufinalnom. Mislim, sjeti se, pojavili su se neke 2016. evropsko prvenstvo, 2017. igrali finale sa Francuzima u Bersiju. I tad se činilo mlad Sagose, mlad Rod, svi mladi, Bergerud u tom trenutku jako dobar. Sve se činilo, ova Norvežani će kad tad uzeti neko zlato. Međutim, nema ih. Šveđani su im uzeli to mesto, ajde, u toj nekoj top četvorci, Španci, Francuzi, a Norvežani sa Hrvatima ispali. Zašto su ispali, niko ne zna, jer su delovalo da su u pravim godinama i da tek najbolje dolazi. Pa jeste, svi su očekivali da će Norvežani igrati samo u završnicu, ali jednostavno poklopilo im se tako da su cijela reprezentacija u jako, jako slaboj formi. Nemaju ni jednog igrača koji odskače, navikli su da je taj Sagosen tu glavni da pravi tu razliku, da je dodatna vrednost toj reprezentaciji, ali jednostavno u tom prvenstvu ne mogu računati puno na njega. Golmani im jako slabo brane i onda nisi ni blizu, jednostavno, realnost. Da. Dobro, jedna od reprezentacija od koje je Norveška izgubila je reprezentacija Slovenije. Tu si vjerojatno i najpozvaniji, s obzirom da si tamo i da radiš i da imaš iskustva i sa tim momcima. Slovenija
je, čini se, odradila ono što je mogla da uradi, napravila, eto, pobedu danas, Jurka sa Holandijom, Holandijan je uporni, ovaj Fersteinen, šta je ispogađao čovjek kao maljem, 15 golova je dao, mislim, samo ovaj, onaj, Kjetil Strand, onaj Norvežan je dao više golova u jednoj utakmici u istoriji evropskih prvenstava, čovjek je dao 15 od 17 danas, stvarno je pogađao, i kad trči Luke Steins, treba ih zaustaviti u suštini, a bili su uporni jer su jurili olimpijske kvalifikacije. Ali Slovenija, evo, pobedila Norvešku, pobedila Holandiju, čini se, odradila posao, bit će verovatno u top 8 i to je negde dobar rezultat. Pa jeste, oni su išli na evropsko prvenstvo sa tim ciljem da se prođe u drugi krug i da se u drugom krugu pokuša nešto uraditi. Imali su problema sa povredama od samog odlaska na prvenstvo, nekoliko jako bitnih igrača je otpalo sa tog spiska i to je realnost. Mislim, današnja utakmica sa Holandijom, vidi se da polako nestaje benzina svim tim reprezentacijama. Holandžani, veliki broj igrača povređenih, mislim da su Holandžani u onom sastavu što su došli na evropsko prvenstvo, mislim da bi bili jako, jako ozbiljna reprezentacija. Dosta igrača im se povredilo i sad se krpaju kao i svi drugi, ali mislim, to je tu realno. Slovenija, Holandija, tu su negde. Da, da. Kaži mi, Slovenci mogu da budu, pretpostavljam, zadovoljni onim kako izgledaju i kako guraju. Kakva je ova generacija, ima određenih momaka koji imaju određene godine. Kakva je popuna? Imali igrača koji mogu da i na kojim pozicijama da možda unaprede Sloveniju u narednim godinama, u narednom periodu? Pa imaju oni mnogo tih mladih igrača, samo dolaze u takvu poziciju da na nekim pozicijama nemaju nikakve alternative. Jednostavno došli su u situaciju da možda su počeli da sad neke mlade igrače sa naših prostora da ih naturalizuju, daju pasoše i možda za 2-3 godine čekaju da oni uđu u tu reprezentaciju. Imaju problema sa desnim bekom sigurno. Ono što Slovence kras, imaju 18 srednjih bekova, svi su isti, svi isti igraju na svi na isti način. Hvali im desni bek, polako Mačkovšek pada, pitanje je koliko će jedno, možda dva prvenstva još odigrati. Hvali im još tu jedan levi bek koji će moći to da prati, ali uvek se oni snađu, uvek se snađu, ima tih mladih igrača, svake godine se pojavljuje neki mladi igrač na kojeg se može računati, neće oni ni u budućnosti imati problema. Neće imati problema, ali teško je računati sa pričom da mogu da budu konkurenti za polufinal. Pa jeste, samo danas se ništa ne zna. Mislim, oni kad budu kompletni, kad dođe Jans, dođe taj Ovniček, doći će taj Henningman, će se vratiti, doći će još nekoliko tih mladih igrača, uključit će se oni u borbu, nisu oni uopšte naivni. Mislim, sad je tu razlika, oni su jedinu utakmicu koju su izgubili, Švedska ih je bukvalno razbila. Razbila ih je, izgubili su dosta snage protiv Norveške, tu su se dosta istrošili, protiv Šveđana nisu imali šanse, i posle ih je stigao umor i protiv Portugala, ali tu su oni negde. Nije to neka velika razlika. Možda neke reprezentacije tu, Danci, Švedi, Francuzi i ostali, možda malo odskaču, ali nisu za podcenjivanje i tu su oni negde. Da, dobro, na jednom turniru može svašta se desi, mislim. Evo, svedoci smo, slovenačke komšije, Austrijanci i Aleš Pajović, eto, igraju momci kao u transu, i eto, dva dobra beka, mislim, sedam igrača i guraju, svi izgledaju umorno, svi polako padaju, rotiraju, ali oni sa sedam igrača igraju i trče i svi čekaju kad će pasti, ne mogu još jednu, još dve, još jednu, ali guraju i ne znam da li su rekli zadnju reč. Bojim se da neko ne oklizne. Da, pa dobro, ostaje Francuska i ostaje Island. Ako dobiju Island, oni su i u olimpijskim kvalifikacijama i možda i u polufinalu, sad zavisno kako se sve otvori. Ali... Mislim, Janko Božović je... Aha, slušam te. Janko Božović je igrao kao što sam ja igrao za reprezentaciju tada. Tad je bio među starima. Imaju 7-8 igrača, imaju, ostalo je sve popunjeno možda iz nekih domaćih klubova,
niti oni sami nisu očekivali da će biti reprezentativci. Mislim, taj Weber igra desno krilo, igra 60 minuta, on je trener u jednoj austrijskoj ekipi. Ali da, mislim, ono, imaju, pogodilo im se sve, imaju dobru atmosferu, pa je to mnogo dobro vodi. Imaju tih tri, imaju dva igrača koji prave, tu stvari tri igrača koji prave veliku razliku, to je ovaj Huteček, ima dobru sezonu u Bundesligi, ovaj Bilik dobro igra u Kilu i ovaj Pivot mene baš iznenadio. Mnogo klubova je promijenio, nigdje se nije snašao, ali reprezentacija paše i on to gura. Da. Jako dobro. A Janko, svaka čast. Janko će se vratiti, juče smo pričali u mix zoni, nešto je bolestan, doktor mu rekao, ajde, kao dobro se osjećam, ali kao doktor nije za to da on igra, ali mislim da će odigrati do kraja turnira. Ovo, sigurno još jednu utakmicu, možda i dve. Mada sad idu s Francuzima, pitanje je, ono, kad imaš toliko malo raspoloživih igrača, pitanje je da li treba poginuti protiv Francuza ili se sačuvati nekako za Island, mada to kako kalkulisati na veliko takmičenje, to je već visoka matematika. Pa jeste, mada su oni sad u transu, oni ako imaju mali fond igrača, više povreda nema, povreda ne postoji, oni će dati sve od sebe i neće se oni predati. Svi su oni očekivali protiv Nemačke, prvi 20-30 minuta, drugo poluvreme će pasti sigurno, ma kakvi, nema šanse. Neće se ni Francuzima dati. Neće, da, sigurno. Da. Takav sistem imaju, nezgodni su jako, imaju tog golmana koji brani nevjerovatno, zadnju utakmicu 47%, to je bolesna statistika i jednostavno na prvenstvu, na golman koji nema, mislim, on je sad došao u tu situaciju da se jednostavno posle ovog evropskog prvenstva našao angažman sigurno u Bundesligi, to je milijardu posto. Završio ne, pa mislim da je dogovorio već Lemgo. Tako da to ja. Je. Da, mislim, da. Svaka čast. Da, vidim da su pisali baš i mislim da sam i čuo juče u mix zoni, a posle sam proveravao, pre par dana je čak nešto i objavljeno, dalje spekulacija, ali mislim da je završeno. Može bude spekulacija, ali bit će. Dobro, sad Francuzi, ajde pređemo ovaj deo u Kelnu. Francuzi, mislim, ljudi deluju nesalomivi. Sa bekovskom postavom Nikola, Remili, Mem i ajde opet oni na golu nemaju trenutno nekog superstara, ali evo ovaj Belaksen odrađuje posao kad treba, ovaj Debone 1,82 i on odrađuje svoj deo kad treba, i generalno izgledaju moćno, nema šta. Pa jest, oni igraju ovaj deo do sada, igraju onoliko koliko im je potrebno. Imaju veliki fond igrača, na svakoj poziciji su jako dobro pokriveni i oni to rešavaju bez ikakvih problema. I neka reprezentacija koja im se približi malo daju gas i to je odmah gotovo. I sad polufinale vidjet ćemo koliko će moći ova dva golmana da iznesu to. Ako ne budu na nekim većem nivou, bit će im jako teško. Da, u ovoj paleti igrača sa kojima si još ti igrao pored Janka Božovića, tu je ovaj superstar Nikola Karabatić, stvarno čovjek. Mislim, imao je seriju nekih povreda, ozbiljnih, teških, pazi, posle 35. ti, ne znam, pukli ligamenti, ovamo, onamo, svašta nešto, i ti se vratiš i rešiš zadnju sezonu, imam da igram prvu postavu i da igram i baš igra je kao nekada. Pa jeste, nevjerovatna želja, volja jednostavno toga nosi kroz ovu zadnju godinu, zadnje dve godine i izdržat će on i ovo prvenstvo i tu olimpijadu će odraditi i onda je rekao da će se konačno povući, mada ne znam, sumnjam. Ne, pa juče baš bilo je to pitanje kao ne, ovo, sigurno, nikako nije dao. Vidjet ćemo. Ako se usladi još sad svjetsko evropsko prvenstvo, pa posle olimpijada, ojoj, ne znam, vidjet ćemo. Ja čitam sumnju. Kakav je tvoj savjet? Jel treba prekidati na vreme ili igrati, mislim, generalno igračima, ili igrati dok te noge nose? Kako je? Kako sad radiš? Pa igraš dok možeš. Igraš dok možeš, dok možeš da pomogneš, dok se osjećaš dobro, treba da igraš. Jednostavno, mislim, kad opet dođeš u te pozne godine, opet je problematika pitanje tih
povreda i svega ostalog je danas je ritam, tempo je neverovatan, pitanje je koliko to igrači u godinama mogu da izdrže. Karabatić može, jednostavno on je takav, takav se jednom rađa, ali ostali igrači vidi se, to je neverovatan tempo, više ni kamere ne mogu same da uhvate. Golmani učestvuju u polu kontrama, lopta se tako brzo izbacuje da je to neverovatno i taj EHF, onu stvar što je napravio, više i tu pomoćnu mrežu nemaju za golom, nego lopta iz gola direktno samo odlazi na centar, samo da bi se ubrzo taj rukomet, to je neverovatno. Jer jednostavno došli smo do toga da golmani koji ne znaju da igraju, koji nemaju taj dobar pas, ne mogu više da brane. Isto kao u fudbalu, mislim, golman koji ne može da igra nogom, nema ga nigde više. Tako i u rukometu, ako nema dobrog pasa, nema dobrog pasa, ne učestvuje u toj polu kontri, ne može igrati. Da, da. Juče baš gledam kako što je, spominjali smo ovog, Bože, moram ime da mu na Mustelu, Konstantin Mustelu, ovaj golman, Austrijanac, kako se zabiju u stativu i ove pogibeljne stvari, ovo trčanje sa... I dobro je, kolega baš Pinević, dobro je stvar rekao, pošto im ne dozvole da budu iza gola lepo i kad, a ne da trče ovaj sprint od 20 metara, nego da mogu da uđu iza gola i da stanu na gol, neko će poginuti, neko će nabiti glavom u stativu u prvoj brzini, ubiće neko. Samo je nenormalan tempo, to je neverovatno. I pogledam Švedi kako oni igraju, kako je ovaj Palicka ubacuje u igru, šta on radi, to je neverovatno. To je nevratno, to Francuzima isto, ovaj Desbonne ne brani, on nije on na nekom zavidnom nivou, ali ima takav pas, izbacivanje lopte iz gola, polu kontra, učestvuje on u polu kontra i Francuzi to tako brzo rešavaju da je to nevratno. I isto ovaj Emil Nielsen, isto iz Danske, to je nevratno, on je sa podaje izbacuje već na centar. Mislim, to je fantazija. Da, jak je momak, može on to da. Mamo. Nisam te pitao za eto Dance smo nekako ispustili, ali to je, ne znam, ja sam pisao neku kolumnu za Indeks i kažem, može neko da ih pobedi, to nije sporno, ali da li ima boljeg, nema. I pa teško ne, da će biti u godinama koje dolaze. Pa nema sigurno, mogu ih dobiti, jer kad dođu u polufinale, tamo je sve moguće. Jednostavno, golmani te reprezentacije koji budu imali bolji dan, te su sigurno u prednosti, jednostavno, ali oni su tako pokriveni na svim pozicijama da ta dvojica i Landin i Nielsen ne mogu doći u situaciju da taj dan ne može ni jedan ni drugi da brani. To je, ja mislim da je to nemoguće. I mislim da ih možda Francuzi možda mogu dobiti, ali će biti jako teško. Mislim, oni imaju takav roster igrača da je to neverovatno. Njihova druga ili treća ekipa koja je ostala kući može da igra završnicu evropskog prvenstva. Da, da. Tamo ima nekih igrača, jer ja znam, mi smo se spremali, prvo kolo smo igrali sa Gok Gudmeom, prvo kolo Ligi šampiona, i jednostavno taj scouting u video materijal smo morali koristiti iz njihovog domaćeg prvenstva. Mislim, kad pogledaš te igrače, nikad u životu nisam čuo iz nekih drugih klubova, to je nevjerovatno. To je nevjerovatno. Mali broj stranaca, sve su domaći. I to su takva selekcija, takav odabir igrača, toliki fond igrača da je to nevjerojatno. I traje će još, ko zna koliko. Da, ja mislim da su oni tek počeli. Pa, ne znam, to je kakvi igrače su oni pustili kući, to je nevjerojatno, mislim, ne znam. Zato su i oni takva reprezentacija, ali oni po mjesec dana prije početka prvenstva on odredi 16 igrača koji ide na put. Jer ne može čovjek, treba čovjek da se koncentriše na prvenstvo, treba se koncentriše na ono što ga čeka. Sad ako bi ih on držao do zadnja tri dana, zamislite šta, kako to izgleda, na svakoj poziciji po pet igrača. Najbolje mjesec dana prije toga odredi 16 igrača koji ide na prvenstvo, posvetiš se prvenstvu, spremaš ekipu i gotovo je. Ako bi ih čekao zadnji pet dana, otišao bi mu fokus kroz na drugu stranu. Da, sigurno. Dobro, ovamo borba za tog drugu polufinalištu, tu su Nemci, Hrvatska ima još uvek neku teoretsku, ali više to ne zavisi ništa od njih, i Mađari. Mađari sa Čemom, postadoše reprezentacija, ja opet priča iz mih zone juče, kažem, svi smo se oštrili, i Srbi, i Crnogorci, i Hrvati, svi su se oštrili na Mađare, kao Mađare ćemo rešiti, a Mađari za nas polupaše 0-3. Dobro, imaš iskustvo sa Mađarima,
I šta imaš da mi kažeš o Mađarima? Pa ni, mislim, mađarska reprezentacija koja je sastavljena 90% od domaćih igrača. Oni imaju, oni u toku godine imaju 3-4 okupljanja, sigurno što druge reprezentacije ne mogu priuštiti sebi. Mislim, imaju takav kalendar takmičenja da 7 dana ne igraju ligu, imaju 7 dana reprezentaciju na raspolaganje. Imaju možda 2-3 igrača sa strane, imaju ovog desnog beka koji je u Parizu, ovaj Mate Dominik, i imaju Fazekaša koji je u Visli. Zoran Ilić sad nije tu. Dobro, Zoran Ilić, ali opet tu desnih bekova koliko hoće. Mislim, to je to. Nemaju dva igrača, ostalu celu reprezentaciju imaju u domaćoj ligi. To je jedna velika, velika prednost. Prave kalendar prema reprezentaciji, okupljaju se, imaju selektora koji je profesionalac, koji vodi samo reprezentaciju. Jednostavno, on je bio pod takvim moranjem da je čovjek posle onog što je napravio sa Benficom osvojio onu ligu Evrope, onaj kup EHF, osvojio je, jednostavno bio je pod ultimatumom: ili vodiš reprezentaciju ili vodiš Benficu, odluči se, jer jednostavno savez funkcioniše na vrhunskom nivou, zaista mnogo ulažu u reprezentaciju, u mađarski rukomet, i jednostavno to im se isplatilo. Da, taj profesionalac. Mi smo sad imali situaciju jednu i drugu. Mislim, mi u Srbiji smo generalno imali razne situacije, ali imali smo sad i selektora, ali počnemo pričati o Srbiji, koji je bio u jednom trenutku i sa klubom, sada i bez kluba, i ranije smo imali i bez kluba i sa klubom. Jer to misliš da je neka nužnost da mislim, sve velike nacije generalno ne dozvoljavaju trenerima da rade po klubovima. Sad. I ti si trener u klubu, znaš koji fokus postoji na klubske obaveze, i sad ubaciti reprezentativne. Kako ti vidiš to generalno? Pa mislim, ja govorim iz mog ugla, ne moraju nam se sigurno mišljenja poklapati, ali ja mislim da trener reprezentacije mora biti profesionalac. Neka dvojna uloga klub reprezentacija, nema šanse, kad tad, jer jednostavno sistem takmičenja kakav je u ovom periodu, nemam pojma, klub da vodiš Ligu šampiona, domaće prvenstvo i da imaš reprezentaciju pored, pa nema šanse. Nikad nisi na zelenoj grani. Nemoguće je, jednostavno to je toliko obaveza da jednostavno u nekoj situaciji jedna strana će biti zapostavljena. To je, evo danas svi imamo, mislim, ne moram ja samo govoriti, evo imamo što se tiče naše reprezentacije, pogledamo neku bližu prošlost. Imali smo mi trenere koji su imali dvojne uloge, je li tako? Imali smo, pa znamo kako je završeno. Pa znamo kako je završeno. Znači, jedna strana mora trpeti 100%. Jer danas je nemoguće, jer nema vremena. Jer samo da igraš Ligu šampiona, domaće prvenstvo, nemaš vremena za druge stvari. To je neverovatan ritam, je neverovatan. Non stop su utakmice, non stop je priprema, non stop je utakmica, non stop je priprema. Nemaš vremena da treniraš sa svojom ekipom, a ne u nekoj situaciji da ideš da posećuješ igrače, da razgovaraš s igračima, da gledaš, da pratiš. Ne možeš svoju ekipu ispratiti. Znači, to je neko moje mišljenje da trener dve funkcije na dve stolice da sedi u tom trenutku, jako teško, jako teško. Jer desit će se, ili će otići jedna ili druga strana, a može se desiti da je jedna i druga. Dobro, Čema je očigledno, imali su onaj debakl pred svojim navijačima, spremali su se oni dobro za to evropsko prvenstvo, napravili najbolju arenu u Evropi, a ispali su u prvom krugu, ali evo sad dižu reprezentaciju. Ti znaš dobro taj rezervoar mađarskih igrača i vidimo da im je mlada reprezentacija, i sad tu ispadaju momci, juče onaj malo desno krilo 2002. godište, i razni su 2002. i ovaj Fazekaš i Zoran Ilić je mlad, i ta generacija generalno. Je će Mađari biti neki faktor u budućnosti? Kako ti vidiš te akademije, da li će dati rezultat? Ja mislim da hoće. Evo, pogledamo i ženski i muški rukomet. Sve njihove reprezentacije u mlađim kategorijama većinom igraju završnice prvenstva. To je sigurno, jer oni imaju sistem, imaju pravila, imaju, mislim, to je neverovatno kako funkcioniše sve. Znači, mnogo se ulaže u mađarski rukomet, ali sve je to ograničeno sa nekim minimalnim brojem stranaca, osim, ne računajući, Vesprem i Seged. Sve ostalo je ograničeno. Najviše, mislim da je u ovom trenutku najveći broj stranaca je 5. Preko toga, znači, sve plaćaš neke dodatne troškove koji klubovi nema šanse da sebi mogu priuštiti u ovom trenutku.
I to se razvija, svake godine se izbacuje neki novi mladi igrač. Imaju vrhunske akademije. Ja mislim, to je moje mišljenje, jer zbog tih nekih akademija kojima Seged akademija, Vesprem akademija, rukomet u manjim centrima propada zbog toga. Ali oni su se odlučili, razvijaju rukomet na neki njihov način, dobijaju iz tih akademija, dobijaju svake godine 2-3 mlada igrača i polako ih uključuju u reprezentaciju. Ako budu nastavili ovim na ovom nivou kao što do sada radili, mislim da nema zime za njih sigurno. Dobro, na ovom turniru još uvijek imaju otvorenu priču, imaju 4 boda, 2 kola pre kraja. Šta im beše sledi? Ja sam sad malo sam pogubio. Imaju kvalifikacije za olimpijadu. Oni su jako ozbiljan savez. Ja mislim da će oni gađati da se jedna grupa igra u Mađarskoj sigurno. Sigurno, tako da jako, jako ozbiljna priča. Da, da. Dobro, hrvatska reprezentacija, ne znam da li si očekivao više od Hrvata, sad novi selektor, prvo veliko takmičenje za Gorana Perkovca, prošle godine su imali, ali to svetsko prvenstvo je bilo čudno, jer praktično u dve utakmice s Egiptom i Danskom se sve odlučivalo. Ovde je nekako krenulo sa tom Španijom koju su razvalili, utakmici koja se vjerojatno ne ponavlja, da Gonzalo Perez de Vargas nema ni jednu odbranu do 50 nekog minuta. A onda su Austrijancima praktično prepustili bod, imali plus 3 do ne znam koliko pre kraja, 2-3 minuta. I sad pad, poraz od Francuske, poraz od Mađarske. Kako vidiš Hrvate, da si očekivao više, ne znam? Pa jesam, iako su oni donekle najavljivali neku promjenu generacija, podmladili su dosta, ali hrvatska reprezentacija ima najveći fond kvalitetnih igrača na našim prostorima, to je sigurno. Oni imaju isto jako, jako veliki broj mladih igrača, ali mladih igrača koji već igraju već godinama na vrhunskom nivou, igrači koji već igraju u ozbiljnim klubovima. Očekivao sam više, jako dobra reprezentacija na svim mestima, jako dobro popunjena, još dosta igrača je ostalo tu ispod linije. Iskreno očekivao sam više. Mislim da oni imaju, mislim da imaju kvalitet za polufinale sigurno. Mislim kako su krenule euforično posle na protiv one Španije, pa sve ja sam mislio da će daleko otići. Imaju izvanrednu podršku, veliki broj njihovih navijača na tribinama i ja sam mislio da će ići do polufinala. Očekivao sam. Da. Šta vidiš to u njihovoj igri ne funkcioniše? Pa ne funkcioniše, ne znam, mislim. Znate kako, oni pred samo odlazak na prvenstvo, mislim, koliko god oni govore da su podmladili prestaciju, Hrvatska je Hrvatska. Uvijek se od njih očekuje veliki rezultat. Uvijek, mislim, jesu oni podmladili na nekim pozicijama, ali opet, tačno mi znamo oko koga se sve vrti. Mislim, imaju na sredini tri najbolja svjetska srednja beka u ovom trenutku, imaju Cindrića, Karačića, Dunjak. Znači, mislim, to je zaista za svaku pohvalu. Imaju, mislim, veliki hendikep je da se povredi ovaj mali desni bek, ovaj Martinović. On im je dosta hvalio im je u drugom delu, ali opet, pored toga, imaju ovo Klaricu koji već godinama igrao u Zagrebu. Ima ovaj mali Maraš koji je zaista jako dobro igrao u Tatabanji, koji je pokazao na zadnjoj utakmici da se njega ozbiljno mora računati. Dobili su dosta na desnoj strani sa ovim angažovanjem ovog Šoštarića. E sad, sigurno gde su oni pogrešili, to je možda za neku veću analizu, ali mislim po kvalitetu da u ovom trenutku imaju reprezentaciju za polufinale. Ja mislim da imaju. Da. Dobro, sutra Island, ajde, jedno od razočaranja, uvek se očekuje od Islanda više, oni sami od sebe očekuju, roster je takav, toliko igrača iz Bundeslige i velikih klubova, ali nešto im fali. Šta im fali, nije mogo ni Gudmundsson da otkrije, a sad Snorri Gudjonsson opet očigledno bez ideje kako da tu reprezentaciju natera da igra odbranu. Pre svega, oni su napadački super, ali nekako ne ide.
Pa jeste, pokriveni su zaista na svakoj poziciji, imaju vrhunske igrače i to koji igraju u vrhunskim klubovima. To je sigurno, mislim, ja to mogu da kažem, za mene je Island bio jedan od glavnih favorita za samu završnicu evropskog prvenstva, gledajući kakve igrače imaju na kakvim pozicijama i gledajući to da su oni već dugo vremena zajedno, da je ne znam, možda i 3-4 prvenstva već igraju zajedno. Palmarsona koji je svake godine sve mlađi i mlađi i mlađi i mlađi, non stop se uključuje, da li igra u nekom vrhunskom klubu ili se vratio kući, Palmarsson je Palmarsson, ali jednostavno nije išlo. Da li nisu našli tu njihovu neku hemiju, očekivalo se od njih mnogo više, napadački su mnogo dobri, mislim i da imaju jako dobro golmana u ovom trenutku koji brani u Nantu, brani izvanredno, ali nešto im je hvalilo. Da, da. Dobro. Da prokomentarišemo i ove koji više nisu na turniru, između ostalog i reprezentaciju Srbije. Šta je nama falilo, kako si vidio Srbiju, šta je bilo pozitivno, šta je bilo negativno, kako si ti vidio sve to? Pa mislim, sve se sad zadnjih nekoliko dana vrti oko toga šta i kako, mislim, realnost je u ovom trenutku da nije bilo dobro. To je sigurno, znam da je tim igračima najteže u ovom trenutku, jer onaj koji nije prošao kroz te stvari ne može baš u potpunosti da razume. Njima je najteže, vratili su se sad kući, polako počinje drugi deo prvenstva, klubovi očekuju da se odmah uključe u taj trenažni proces, da odmah igraju na nekom vrhunskom nivou, zbog čega su i dovedeni u te klubove, ali jednostavno pitanje je kako će se vratiti i kako će to izgledati u nastavku, jer znam i mi smo isto, imali smo i mi isto taj krah u Austriji, isto to, isto nerešeno Island, pa izgubljena utakmica protiv Danske, pa posle igramo za sve ili ništa protiv Austrije, pa ispadnemo, pa vratimo se kući i bežimo u planinu. Mislim, to je jako, jako teško. Njima je najteže u ovom trenutku. Pa mislim, teško i tom fizioterapeutu, koji treba opet da se vrati u tu ordinaciju, pa treba da primi nekog pacijenta, pa treba da radi svoj posao. Svima je teško, teško i selektoru. Mislim, nije bilo dobro, sigurno i sami rezultat je to pokazao, 19. na kraju. Nije dobro, neke stvari se sigurno trebaju menjati, ali to o tom potom. Vlada Radulović se navikao, tako da dugo je on tu. Tako. Pa jest. Svašta je taj prežima. Ja kažem, Vlado, kad budeš želeo da pišeš autobiografiju, evo ja se prijavljam da ti pomognem oko toga, ti znaš sve tajne. Šta je prešlo preko tvoje duše, to... Pa jeste, sigurno. Ma njemu je teško, mislim, teško je svima. Svima onom vođi reprezentacije koji je bio, njemu je isto teško. Mislim, to je nevjerovatno. Ideš sa nekim ambicijama da nešto napraviš, misliš da možeš, i jednostavno pitanje je da li da raspakuješ torbu ili da je ostaviš spakovano. Da. Reci mi, sad spominje se da je reprezentacija onako nije izgledala ratoborno, nije bio naboj adekvatan. Je li tebi tako izgledala ili, mislim, sad moramo malo da analiziramo. Ja znam da ti iz pozicije reprezentacije naravno da nećeš svoje mlađe kolege, sa nekima si igrao, sa Ilijom pre svega, nosio i dres Vardara i tako dalje, ali onako izokola, naravno ne udubljujući se sad, jer svi, samo oni koji su u slučionici, znaju stvari šta je bio plan i šta nije urađeno. Gde si video da nešto nije kako treba? Pa nešto nije štimalo sigurno. Mislim da, ja opet ponavljam, kako god se završilo to evropsko prvenstvo, neuspeh, plasman, 19. mesto, ja opet tvrdim da ta reprezentacija ima kvalitet. Imaju sigurno kvalitet i oni su pokazali na nekim utakmicama da imaju kvalitet, nemam pojma, i taj dvomeč Francuska jezda je bilo davno, i taj pripremni period Švedska u Švedskoj isto. Nisu oni zaboravili igrati rukomet, ali neki problem je. Jednostavno oni najbolje znaju kakva je bila atmosfera između njih, da se nešto nije poremetilo u tom pripremnom periodu. Znam da su i Novu godinu i Božić i sve ostalo čekali van Srbije, koliko sam video. Ne znam, možda su neki detalji u pitanju, ali nisu izgledali na pravi način. Možda je i taj izgubljeni bod protiv Islanda poremetio mnoge stvari, možda je i to. Ali neka dublja analiza sigurno sledi, neki problemi su bile. Sad mislim da
da ta reprezentacija je mogla mnogo više, očekivalo se mnogo više od njih, niko od njih, ja nisam iskreno očekivao da dođu do neke same završnice, nisam očekivao to, ali sam očekivao da mogu da prođu drugi krug i tvrdim da, da mađarska reprezentacija možda u ovom trenutku nije bolja od nas. Dobro, a upravo protiv Mađara deluje da smo izgledali najlošije. I sad, kad kažeš dublja analiza, vremena za dublju analizu neće biti s obzirom da je selektor smenjen dva dana posle, tako da, nažalost, vidjet ćemo ko će raditi tu analizu i kako, ali evo da zaokružimo tu priču oko, oko Tonija Gerone, radio čovjek 3,5 godine, ja znam da si ti fan ili da imaš jako veliko poštovanje prema španskim trenerima, radio si sa, sa nekima i u Vardaru i da si, znamo i u mojim tvojim razgovorima da si uvek onako bio, nisi bio skeptičan kada je u pitanju angažman stranca na, na klupi Srbije. Pa evo, kako si ti vidio njegove 3,5 godine na klupi Orla? Pa na samom početku je to izgledalo mnogo dobro. Mnogo dobro, reprezentacija je bila sigurno preporođena u svakom pogledu, oni su non stop su isticali to da imaju izvanrednu atmosferu, da imaju odličnu grupu ljudi, da sve štima, pokazali su to u tom uvodnom delu, taj dvomeč protiv Francuske, da su na pravom putu. Kvalifikacije protiv Slovenije isto jako dobro određene, sam pripreme, ono prvenstvo sa korona problematika, to niti ne računam. Ali ja sam očekivao, znači iskreno sam očekivao da mogu mnogo više, da mogu mnogo više na ovom prvenstvu, da će napraviti još jedan dodatni iskorak. Verovao sam i dan danas verujem da ta reprezentacija ima neki određeni kvalitet, e sad treba vidjeti šta je to u ovom trenutku, šta je to u ovom trenutku realnost. Mislim, nije realnost da izgledamo jako nemoćno protiv Mađarske, nije realnost da se mnogo, mnogo mučimo, da jednostavno do nas nema nigde na utakmici sa Crnom Gorom, gde nam pobjeda sigurno znači prolazak u drugi krug, posle treba vidjeti kakva je situacija. Mislim, to nije realnost, nije realnost da smo jednostavno u nekoj igri sa Švedskom, Danskom, Francuskom, ne znam, tim vodećim reprezentacijama, i to nije realnost, ali da smo tu negdje, da možemo da igramo sa svima, da možemo da prođemo taj prvi krug, to je realnost po meni, je realnost, i u drugom krugu jednostavno bez ikakvog pritiska da možemo da igramo sa svim reprezentacijama. Jednostavno damo sve od sebe, da vidimo gde smo, ako su, kaže, neka prilika da uzmemo skalp nekoj jakoj reprezentaciji, ali da izgledamo mnogo bolje na terenu nego kao što smo izgledali sad na ovom prvenstvu. Dobro, i evo, šta sada raditi? Šta je tvoja neka ideja, tvoje razmišljanje vezano za srpsku reprezentaciju? U kom pravcu da ide? Sada, naravno, spominju se imena naslednika, imena srpskih trenera koji bi, a vidimo da očigledno se ide ka nekom domaćem rešenju, i naravno spominju se imena svih vas koji radite u inostranstvu. I ne znam, Mošino, Denijevo, tvoje, sad i domaćih trenera, Rojevića i tako dalje, tako dalje. Sad, mislim, može da se pravi lista, ima puno imena. Kako ti misliš da treba da funkcioniš reprezentaciju u narednom periodu? Da li se treba odmah oročiti novom selektoru mandat na 4 godine, s obzirom na reprezentaciju kako je u ovom trenutku, u kojoj meri treba raditi podmlađivanje, šta treba raditi, imaš li kakva zapažanja u vezi toga? Pa sigurno, ono, po mom mišljenju, ono šta je broj jedan u ovom trenutku je jednostavno sami savez mora izaći sa konkretnim predlozima šta i kako napred. Jednostavno, to je osnova, i na osnovu toga tražiti selektora koji može da iznese te stvari. Sada, birati selektora, da ne znam kakva je situacija, da nemamo tačnu viziju neku, to je suludo. Mislim, ko može to da prihvati?
Mislim, to je nevjerojatno jednostavno napraviti pravi plan, dati prave ciljeve, napraviti jedan jako dobar sistem i u tom pravcu tražiti selektora koji može da odgovori te stvari. Videti da li šta znači to, da li je to, nemam pojma, da li je to neki pravac 28 ili 32 ili nemam pojma, ili je sljedeće svjetsko prvenstvo ili sljedeće evropsko prvenstvo, onda treba sesti i videti šta i kako je. Sad, verovatno treba neke stvari promijeniti u odnosu u ovu reprezentaciju koja je bila na ovom zadnjem prvenstvu, ali nema tu nekih sad, da idemo mi sad u neko drastično podmlađivanje. Mislim, ne znam šta znači to, jer jednostavno Srbija je, mislim da smo mi u ovom trenutku da nemamo neki veliki bazen sa tim nekim mladim igračima koje možemo automatski ubaciti u reprezentaciju. Mladi igrači postoje, neki igrači treba da dobiju šansu, ali jednostavno moramo i postaviti takav kriterijum da ne može u ovom trenutku, ne može svako igrati u reprezentaciji. Mislim, to je normalno. Mislim, ima tu mladih igrača koji treba da dobiju šansu, ima onih igrača koje treba ostaviti, koji treba da čine okosnicu te reprezentacije i tačno napraviti cilj i plan kako napred. Jer jednostavno nije samo podmladiti. Mislim, podmladiti ne može i svako da igra za reprezentaciju, imamo i one igrače koji su vrhunski klubski igrači, ali ne mogu igrati za reprezentaciju. Imamo one koji igraju samo u reprezentaciju, klubski, nemaju nekakvih velikih rezultata. Imamo igrače koji su pravili celu karijeru, su napravili u reprezentaciji. Igraju u prvenstvu, odigraju na vrhunskom nivou, dolaze u svoje klubove, klubovi produžuju ugovore, dobijaju velike cifre, tokom godine ih nema nigde, onda se klubovi drže za glavu, šta smo mi uradili, opet dođe svetsko evropsko prvenstvo, odigraju na vrhunskom nivou, opet novi ugovor, opet i ovo na novo. Mislim, treba i o tim stvarima razmišljati i treba tačno napraviti plan koji igrači mogu dobiti šansu za neko podmlađivanje. Ne možemo probati sve igrače koji imaju srpski pasoš. Ima neki mali u Azerbejdžanu, nemam pojma, ima srpski pasoš, treba da ga probamo. Mislim, to je suludo. Treba podmladiti, ima tu mladih igrača koji treba da dobiju šansu, ali okosnicu isto, ne možemo sve ove igrače koji su igrali zadnje prvenstvo dati na stranu pa reći ajmo novih 16 igrača da igramo pa ćemo da vidimo šta i kako. Mislim, treba pomladiti, ali jednostavno, ali sve zavisi od onoga što sam rekao na samom početku, koji je plan, koji je cilj, šta, kako, u kojem pravcu treba ići napred. Jasno. Dobro, kad pričamo o tom pomlađivanju, ta neka imena, sa nekim imenima si radio i sa neka imena su i seniorski reprezentativci. Bio ti u klubu i Stefan Dodić koji je već debitovao za reprezentaciju na seniorskim takmičenjima i negde pored Kukića delio i minutažu i igrao svetsko prvenstvo prošle godine. Girona ga je sa 18 godina pustio da igra seniorski rukomet. Imaš i Vukašina Antonijevića, ti ćeš mi reći kako se razvija i uopšte kako ti iskustvo sa njim i generalno kako vidiš te mlade, ima li šta Srbija da ponudi, otprilike znaš tu novu neku generaciju koja dolazi, pratiš, je li to ozbiljan kalibar ili kako? Pa jeste, ono što sam malo pre rekao, podmladiti sigurno, znači neki mladi igrači treba da dobiju šansu. Sad, Stefan Dodić sigurno, on je igrač, momak koji ima veliki potencijal, ali pod uslovom da je zdrav. Znači, reprezentacija ko je selektor, nebitno je, treba zdravog Stefana Dodića. Kad je zdrav, može da pomogne. Kad nije zdrav, neće moći pomoći. Znači, to je neko moje mišljenje. Ja sam ga imao na početku sezone, u klub je došao kao neka velika vrednost, igrač koji treba da bude dodatna vrednost za ovu mladu ekipu, igrač koji će da pravi u nekim momentima neku dodatnu razliku, ali jednostavno došao je na pripremu, ima velikih problema sa kolenom, nismo mogli da ga iskoristimo, klub je u takvoj situaciji da jednostavno nismo mogli da pratimo taj njegov ugovor, taj njegov dogovor koji je bio na početku sezone i jednostavno obostrano zadovoljstvo je bilo da se taj ugovor raskine i on je otišao u Vojvodinu, otišao je najprije na to lečenje. Sad kako će ići, u kojem će pravcu ići, to ćemo vidjeti, treba će neko vreme, sad koju mogućnost da ga istrpi, da ga čeka, to ćemo videti. To je jedan, Vukašin Antonijević isto se razvija u jako dobrom pravcu.
dobija sve više minutažu u ekipi. To on je isto jedan veliki potencijal i mislim da će naredne godine biti jedan od glavnih nosilaca u ekipi. Mislim, tu je pored ovaj mali pivot Rogan, koji je pokazao da ima kvalitet, ali jednostavno ja se u ovom trenutku sigurno da se ne bi odrekao Marse i Peršmalbeka, koji su odličan pivotmenski par, odlično igraju, imaju jako, jako veliku ulogu u svojoj ekipi i u Berlinu i u Vespremu. Znači, sigurno i malog Rogana polako uvoditi da se uči, da napreduje, da dobije neko dodatno iskustvo i onda će doći taj period kada će on polako preuzmati pa će opet doći neki mladi. Treba vidjeti, da sačekati malog Zečevića da se oporavi, vidjet ćemo u kojem pravcu to ide. Treba ga sačekati i ono gde najviše škripi sigurno je tamo na toj desnoj strani. Mm-hmm. Levaka u ovoj situaciji možda imamo jako, jako malo, možda postoje neki igrači na koje treba obratiti pažnju, koje treba pogledati, izanalizirati, možda popričati sa njima, mislim da možda mogu da pomognu reprezentaciji ovog malog iz Krke, Veljko Stanojević. Tog momka ne treba zaboraviti, nije uopšte naivan, jako, jako dobro igra, jako dobro se razvija, mislim da je možda neka budućnost reprezentacije i treba probati naći još nekog levaka koji može pomoći u ovom trenutku. Jednostavno, to je sve pitanje je cilj, kakav je cilj, šta je, da li je to 2 godine, 3, 4, da li je to odmah, jer jednostavno biće jako teško se plasirati na sljedeće svjetsko prvenstvo. Mislim, sad je Baraž, drugi taj Šeši je pitanje, jel opet je dvomeč, jel? Dvomeč, da, dvomeč. Možemo da izvučemo Španiju, a možemo da izvučemo i, ne znam, Češku, Crnu Goru, Makedoniju, Holandiju, Norvešku. Jer ne daj Bože da dođemo u tu situaciju da nas nema na nekom velikom takmičenju, to je veliki problem. Posle dolazi Evropsko prvenstvo, mislim, Evropsko prvenstvo je ta reprezentacija koja se ne plasira na Evropsko prvenstvo, ne treba da igra više. Jednostavno, to EHF što je napravio sada najbolje treće plasirana, pa će sad uvesti najbolje četvrvo plasirana, osvojiš jedan bod, ideš na Evropsko prvenstvo. To je Evropsko prvenstvo. Samo onaj sa nulom, ali sa najslabijom gol razlikom neće. Najslabijom gol razlikom neki ide, dajmo mu šansu, neki igre na Evropsko prvenstvo. Isto sad ove kvalifikacije za olimpijske igre, mislim, 10. si u Evropi, igraš kvalifikacije za olimpijadu. Mislim, to je isto... Mm-hmm. Ja znam, u Beogradu mi smo završili smo drugi, izgubili smo finale i naveče smo čekali u koju grupu idemo u kvalifikacije za olimpijadu i smjestili su nas u Španiju, Španija, Poljska, Alžir, Španija, vrhunska reprezentacija, Poljaci sa braćom Lijevski, braćom Jurecki, ovaj Bilecki, Šmal, nevjerovatno, znači drugi u Europi opet te smeste u neku grupu gde si, a danas završiš 10. u Europi i možda imaš neke sreće, tamo nemam pojma, Egipat je prvak Afrike i super, kvalifikacije i to je to. Jeste, povučeš nešto, da, te grupe su malo nelogične, ali kako se kome zalomi, a ono prošli put je bilo Francuska, Hrvatska, Portugal, mislim. Onako, a verovatno ovamo je bilo nešto, igraš sa Kamerunom, lupam, sa Tunisom i sad ne znam kime, Čileom i tako. Dobro, neko napisa u komentarima, evo pitaću ti za Čepić i za Dragaševića, taman da prebacimo, ali neko napisa u komentarima kao odlična ideja, kaže radiš podcast sa svim kandidatima za selektora Srbije. Kažem, pa nije mi bila ideja, krenuo sam sa Vujom, pa sa Matketom, pa... Ko je bio pa je bio Boris, pa je bio Moštac i ti. Sad moram da zovem dalje, ako je to tako, onda moram da zovem i Denija i ne znam gde će se završiti Čiru i mislim, ta lista ne postoji, ali pričam sa ljudima sa kojima sam već negdje razgovarao i ti nisi prvi. I prošle godine smo pričali za vreme Evropskog prvenstva, koliko mi se čini, i bio si deo Handball Talks konferencije, tako da. Ali evo, kad se to spomene, ti reprezentacije uopšte razmišljaš ako dođe poziv neki na razgovor, jer to negde opcija u tvojom životu ili kako ti sad, mislim, to je pitanje, to je stvarno onako nabačeno, ali ajde, pošto se pojavljuju komentarima.
Pa je sigurno najpre, prvo to mislim veliki, mislim sad se u javnosti se provlače nekoliko imena, ali mislim tu ima jako mnogo tih trenera koji možda u ovom trenutku mogu voditi reprezentaciju. Mislim, nije bitno sad da li ti treneri vode vrhunski klub, pa možda nisu kandidati, mislim, nema to veze. Mislim, evo, iskreno ako navodimo neki primjer, i Toni Girona je došao u Srbiju, pa nije vodio vrhunski klub. Okay. Tako je. Pa Čema Rodriguez je došao u Mađarsku, pa nije vodio vrhunski klub. Nije vodio, znači on je Benfica tek nastala posle ta priča. Pa koga je vodio Glenn Solberg pre nego što je ušao u Švedsku? Nikog. To je to, da. Koga je vodio? Pa gledaj, evo sad ako ćemo gledamo srpski primer, na klupu Srbije je došao samo Sead Kasen Efendić u trenutku kad je Gumer zabio ozbiljan, kad je on ono pobeđivo Kiel i osvajao kup EHF i tako dalje. Svi ostali treneri u tom trenutku, njima je reprezentacija bila ipak iznad tog nekog klubskog renomena. Pa jeste, sigurno ima tu zaista veliki broj trenera koji možda treba da dobiju šansu u ovom trenutku. Ja se i dalje, moje mišljenje je da selektor Srbije mora da bude profesionalac. To je moje mišljenje. Moje mišljenje je da selektor Srbije mora da bude profesionalac. Selektor Srbije mora da sedi na jednoj stolici. Ako želimo nešto da napravimo, mislim, najlakše je, mislim, ako želimo da, nemam pojma, navodim banalan primjer, ako želimo da smanjimo neke troškove, pa najbolje trener u jednom klubu, pa selektor ovamo, pa super. Smanjimo mu platu, da. Pa jeste, ali jako je teško to, mislim. To je prvo, teško je i za savez, zato što ti ljudi ne mogu biti posvećeni reprezentaciji to vrijeme što bi trebali da budu, ne mogu biti posvećeni klubu što bi trebali da budu, i jednostavno dešava se situacija da nisi napravio ništa s reprezentacijom, dobio si otkaz, nisi napravio ništa sa klubom, dobio si otkaz, i šta si uradio? Mislim, moje mišljenje... Da li selektor treba da se bavi, taj selektor, profesionalac, koji će da sedi 365 dana u Srbiji, da li treba da bude odgovoran i za... možda ne da ih vodi, ali da bude odgovoran i za kadete i za juniore i za opšte celu tu priču. Ako bude profesionalac i ako bude samo sedeo na jednoj stolici, može da ima sve pod kontrolom. I treba da ima pod kontrolom sve. Ali sad, međutim, trener u ekipi, po reprezentaciji, pa da ima pod kontrolom kadete onog da gleda onog tamo što igra u Loznici ili u Priboju ili u... nema šanse. To je suludo, mislim, to je neizvodljivo. Moje mišljenje je Savez reprezentacija Srbije broj 1, odgovaraš, plan, sistem, ambicije, mesto, podmlađivanje, nepodmlađivanje, odgovaraš, teramo da taj rezultat tada i tada, i to je to. Mislim, možda neko drugačije razmišlja trener u klubu, reprezentacija, ali je jako teško. Mislim, u Evropi ne znam koji će klub pristati na takvu situaciju. Nema šanse. Ozbiljan klub jako teško. Ozbiljan klub jako teško. Šta njega zanima, gde si ti, da li ti imaš u januaru obaveze i da li ti treba sutra da sedneš na avion, da ideš da pričaš s onim igračom i da ga gledaš i da pratiš i da analiziraš. Njega to ne zanima. Hoćeš, nećeš, odluči se i to je to. Malo pre bilo pitanje za Tepić Dragašević, jel? Za Tepić Dragašević, da, bivši igrači Celja, njihov razvoj i uopšte šta smo, pa dobro, o njima, kako ti se čine danas, kako su ti se činili nekada, počeo sam da... Radojica i Dragašević, dva jako dobra momka, mislim, moji su iz tog dela, oni su iz Pljevalja, ja sam ih voleo baš i dok su bili u Celju, veliki potencijali, ali najveći problem u tom trenutku je što su jako rano otišli iz Celja. Najveći problem, jer jednostavno takva je situacija, Celje je fabrika talenata, fabrika mladih igrača, razvijaju se, odlaze u vrhunske klubove, ali jednostavno si u takvoj situaciji da moraš da praviš igrače za druge klubove. I ti igrači kad dobiju neku priliku, jednostavno ne razmišljaju previše, nego automatski odlaze i automatski rešavaju te stvari. Sad, danas izabereš pogrešan klub, nemate nigde. Što je slučaj bio sa Radojićom koji je izgubio sezonu?
Jeste. Otišao je u Veclar, nije igrao u Veclaru uopšte, izgubio je celu godinu, posle je otišao u Švajcarsku, pitanje je koliko je igrao, ali mislim da je veliki potencijal i mislim da je bio na jako dobrom putu. Međutim, nije tu sve izgubljeno. Izgleda on sada dobro u reprezentaciji, ima on tu svoju ulogu i on i Arsenije, ali mislim da su igrači koji imaju velike rezerve i mislim da su igrači koji mogu da napreduju još mnogo više. Mm-hmm. Crna Gora definitivno, mislim, imaju par strašnih igrača, a Vuko Borozan im je doneo jednu sigurnost na 6,5 godina ni igrao za Crnu Goru, ali tvoj viši saigrač, ili tako? Iz vremena Jeste. Vardara. Top klas. Crna Gora mnogo, mnogo dobro izgleda. Izgleda mm-hmm. dobro, daju maksimum. Ono, svaki igrač je dao maksimum. Sigurno i od Simića do zadnjeg igrača. Jednostavno imaju jako dobru atmosferu u reprezentaciji. Jako dobro se drže. Dobili su dosta sa povratkom Borozana i mislim da su imali malo sreće, možda su mogli doći do drugog kruga. E posle u drugom krugu sve je moguće. Imaju igrače koji igraju u dobrim klubovima, koji imaju minutažu u dobrim klubovima, to je velika razlika, to je jako bitno u ovom trenutku i reprezentacija koja ima potencijal, koja ima kvalitet, reprezentacija koja će možda na sljedećem velikom takmičenju imati neku zapaženu ulogu. Ja Crnu Goru ne bih nikad otpisivao. Jer nemaju oni starijih igrača. Jednostavno možda su hendikepirani na liniji, jednostavno Vuk Lazović je prepušten samom sebi tu u fazi odbrane, jako brzo je u autu, jednostavno igrač koji na svakoj utakmici ima dva ili tri isključenja, takav je tip igrača, tako igra odbranu i jednostavno dolazi u situaciju gde nemaju visokih igrača. Ali na ostalim pozicijama su jako dobro popunjeni i reprezentacija koja ima sigurno kvalitet. Da, dobro, oni na liniji, a Grbović ne promašuje. Kad odrađuje čovjek sa svojim telom, sa svojom rutinom, on igra 200%. Odlično igra, samo problem je što može da igra samo u jednom pravcu. U današnje vreme, mislim, kako se igra jako brzo, ne može se zameniti, nema šanse. Da. Dobro, evo da zaokružimo, ko osvaja titulu i ko je MVP turnira, po tvojom mišljenju? Pa ja sam tu negde između Danske i Francuske. Mislim da bi to možda trebalo biti i finale evropskog prvenstva. A MVP voleo bi ili Karabatić ili Hansen. Jer jednostavno dolazi njihov kraj polako se povlače i mislim da su zaslužili kroz celu karijeru sa samim njihovim odnosom i sve ono što su pokazali do danas, mislim da si zasluže još jednu titulu na ovom prvenstvu. Voleo bih Karabatić ili Hansena, a ono ko mi je možda najviše igrača kojeg najviše volim je Dika Mem. Da. Dika ako bude u polufinalu, onaj Dika Mem iz Barcelone, Francuzi, mislim da su broj 1. Da. Razgovarao sam i sa Mirkom Skokom, da, to. Kad već sam pravio listu, evo Mirko se javlja, pita Ćorsović. Kažem, Tu mi je jako mi je čudno što ovaj Ćorsović nije bio na prvenstvu. Jako dobro igra u Trebnju, ima visinu, igra u tom centralnom bloku i bilo mi je čudno zašto ga nema na prvenstvu. Mislio sam da je povređen, ali tu su neke druge stvari u pitanju sigurno. Jasno. Dobro, to bi bilo to. Idemo da gledamo Danska, Norveška, malo da vidimo još jedan nordijski obračun. Hvala ti puno, čujemo se, na vezi smo, sprema ekipu i napred celje u drugom delu sezone. Hvala ti puno. Ćao.